Moram da se nađem s ostalim. Da vidimo šta ćemo ako krene vojska. Ti jesi moj sin. Sad vidim. Vi nemate ništa više sem obraza svog. Ako i to izgubite, šta će da obese tamo na pijaci? Živio kralj! Što je? Pomor zavladao. Svaka kuća je po nekog izgubila. Potpisat ću sve što tražiš. Samo da me pustiš da idem kući. Razbolećeš se, Niko. Naživeo sam se. Koreni, subotom u 9 na prvom programu RTS-a.